ćemo za kanal Gamer of Serbia snimati World of Tanks. Kao što vidite, kupio sam novog tanka, izgleda jako jak i nemam više para, ali do sada sam snimao sam, ali pored mene je moj mlađi brat. Predstavi se. Ja sam Viktor. Neće učestvovati, neće se boriti, ali mogu napraviti neki specijal ako želite da se samo on igra u igricu, pa da vidimo kakav je on u ovome. Pa možemo da krenemo. Smanjio sam malo ton muziku u igrici, tako da možete mene da čujete, jer govorili ste u komentarima. Niste mogli da me čujete, evo sad sam smanjio na 20. Gle koliki sam, vidi Viktore, na osnovu ovog tanka koliki sam ja. Ani 7 ti. Ne, ovo je manji. A, na što ne slabiji? Da, slabiji je. Kako ima mali pucajko? Vidiš, ja sam veći od njega, mada ne vidite to. Ništa, idemo, probat ćemo nešto drugo. Da. Dobar smo nišan uzeli, viš, ima krstić. Znači ovako nema. Mi sad trenutno imamo misiju da odbranimo našu bazu koja se nalazi tamo. Nadam se da ćemo uspjeti. Idemo da pomognemo našim. Ne. Što? Au, moj Bože. Au, ali ovo dobro. Ali je ovo dobro. Dobro, nije mogu da me ubije. Ne mogu da verujem. Ja sam... Šta? Kao što možete vidjeti, u donjem uglu ima 686, znači toliko sam mu iz jednog. Ali kao što vidite treba... Ne. Dobro, ja dugo nisam igrao s ovim tankom, ali njega ne može baš svako da ubije. Snimala sam malo pre isto jednu partiju, bila je jako dobra s ovim tankom, ali nažalost izbrisao se snimak, tako da nismo mogli ništa. Ne. Ne mogu da verujem. Trebao sam da uzmem medicinski paket za mehanizaciju i sada imam 63 sekunde. Ne mogu da verujem. Sad neću moći nikog da ubijem. Gledaj, vidi Viktore, 63 sekunde treba se napuni jedan ovaj top. A to je ko 100? Pa da, To je ono kao iz Minecrafta stack.
Dobro, Viktore, Minecraft nic ne zanima. Nanhram. Jao, ali je ovaj tank spor. Ide 19 na sat. Ide nula. Ali, brate, zato kada zune, ubije odmah. Bam, brate. Kao Vidi kako, ovo mi se jako sviđa, ovaj krstić ovdje. Samo ga ovako nanišanim i kabum. Bim. I onda te kaciva. Ovdje kad se gleda. Da vidimo koliko imamo još do kraja. Jo, još samo 5 minuta. I šta? Povratak u borbu. Verujem da će ovo biti samo zadnja runda zbog toga što nemam vremena osim. Ja, ovaj mi je bio ubio. Ovaj mi je bio. Sad ćemo se spustiš. Ja sam tok idiot da sad moram da čekam 53 sekunde da bi se napunio. Ne mogu da verujem. Kako se stiče? Aj si vidio, ja nisam zoomirao, ja totalno pored njega sam pucao. A što ne zumiraš? Ne znam, Viktore. Ajde, ubi mog našeg. Nećemo. A ti si jači, a da, ti si jači od njega. Pa vidiš da sam ja prvi. Ti si jači. Imali su ovu Kijeva 85, ja sam ga samo jednom dotakao i on je umro. Možda bio počet. Evo ga, tek sad možemo. Tek sad možemo. Ne, tiše. Molim? Čega? Ma ništa. A, stalo su dva tanka. Ne verujem da ćemo do druge runde istići. Ne, ja za sad kampujem, ja sam odradio šta sam uradio. Jedan tank. Ovo je kraj, ima još jedan tank. Mislim da će... Možemo sljedeći put da snimamo sprdanje. Pa da ubijemo našeg. Pa da vidite šta se onda desi. Onda si zaključao. Dobro, Viktore, nemoj da... To je iznenađenje. A ja sam to jedno uradio. Znam, zaključali su mi na 1 dan, a ne na 1 sat. Zato to nema da radi. Crko mi motor, ne mogu više. Šalim se Njemac. Sad ja da ga probušim. Gotovo! Za malo da ga nismo ubili. Ja, brate. To je bio tvoj, trološ igrača. Trolujem ga. Jedan lik je sve pobio naš. I Giko su ga. Strašno. Ništa, to bi bio kraj. Kupio sam i ovog tanka, to je po svojoj vrsti artiljerija. Imam dobre skillove sa njim, pa ako želite da vidite, birajte slobodno. Vidite ove tankove iz moje garaže, pa birajte slobodno koje ćete u sljedećoj partiji želite da vidite. Evo imam i ovdje neke, ali samo tankove koji su mi otključani. Ovo samo 2625 golda. Ali ga vidimo. Ne, video sam ga. Ja hoću da ga vidim. Video sam ga ja. To je kao Tiger Viktore, ali obojen nemački. Ništa, evo vidite. Ova familija mi se uopšte ne sviđa. S ovom nisam ni krenuo, tako da...
Vidimo se u sljedećoj epizodi.